O sukobima Izraela i Palestine sa Veljkom Rakićem iz Instituta za promociju vladavine prava razgovara Lijana Stanković. Da li će doći do ulaska izraelske vojske u Gazu i šta posle toga? I ko bi politički mogao da pobedi Hamas koji dominira u Gazi? O svemu tome razgovaram sa mojim gostom. Hvala vam najpre što govorite za Tanjug. Hvala na pozivu. Za početak, istekao je rok koji je Izrael dao Palestini do 13 časova da civili napuste pojas Gaze i sada se očekuje neka vrsta invazije Izraela na Gazu. Međutim, čeka se i dalje. Šta mislite da je razlog tome i kolike su potencijalno posledice? Ne znam do kraja tačno, jer što kažu nismo na terenu, ali ono što dobijamo kao izveštaj sa terena jeste da danas sam čuo da je odložena zbog vremenskih uslova, a ne zbog toga da li je Izrael spreman. Zadnje informacije su da je 300-350 hiljada vojnika spremno da uđe. Moja očekivanja su da će Izrael ući kopneno u Gazu. Prosto su to njihove izjave nedvosmislene u tom smeru. Žele da na taj način završe ovu operaciju koju su poveli i ja očekujem da će, da je pitanje dana kada će se ta operacija kopnena izvršiti. Svet je negde podeljen po pitanju i žrtava i uopšte tog sukoba. Međutim, ono što je činjenica jeste da je dat rok civilima da napuste Palestinu, odnosno u pojas Gaze palestincima. Međutim, neki od njih to i nisu uradili. Pa u tom smislu se govori o tome da se oni koriste kao neka vrsta živih meta, odnosno da postoje zloupotreba u tom smislu. Tako je. Znači, koriste se termin da su oni taoci Hamasa, da Hamas na taj način kontroliše taj deo. Verovatno, smatrajući ako je ta informacija tačna, opet se ograđujem, da će na taj način manje Izrael napadati. Mislim da to neće uticati na napade Izraela. Izrael je rešen da raščisti ovu situaciju. Izgubili su 1300 ljudi na početku rata i poznavajući način razmišljanja države Izrael, siguran sam da će do kraja sprovesti operaciju i neće se obazirati na stavove Hamasa. Nažalost, ti ljudi, ako su taoci, ceo svet nije za to da oni imaju bilo kakav problem zbog jedne terorističke organizacije koja se nalazi na tom području, a to je Hamas. Kako napraviti tu razliku u smislu ratne taktike, s obzirom na to da se koriste i najpodmuklija sredstva, u smislu da se u podnožju bolnica prave te ratne baze i tako drugih institucija gde su ugroženi civili? Tako je, jako teško. Nisam neki vojni analitičar, ali ono što svi znaju, što bilo ko da se bavi malo ozbiljnije tom temom, zna da Hamas ima svoje jedinice po podrumima, bunkerima i tako dalje. Jako je teško voditi taj način ratovanja. Izrael je krenuo sa vazdušnim napadima, kao što znate. Ne zna se u zgradi ko se nalazi. Pretpostavljam da je jedan od razloga i strategije vojne Izraela da se uđe kopneno upravo iz tih razloga, da se lakše dođe do tih talca, jer danas smo dobili informaciju da oni žele da uđu u kopneno invaziju, da izvrše, da bi oslobodili svoje talce. Imamo informaciju da postoje talci zapadnih zemalja i oni smatraju da na taj način će bolje ući u grad, odnosno bolje ući u te džepove, takozvane u bunkere, podrume zgrada i na taj način osloboditi svoje talce. Međutim, tu je pitanje da li su oni još živi, s obzirom na to da je Hamas upozorio da će za svaki napad ubiti po nekog. I to, nažalost, ne znamo. Tačno je, nema nikakvih podataka, ali pretpostavljam da to ne opredeljuje državu Izrael i vojsku Izraela da predviđene i planirane akcije ulaska kopnene invazije sprovede do kraja. Mislim da ih to neće sprečiti. Tragaće i za mrtvima i za živima, želeće da tu operaciju sprovede do kraja i da na taj način, kako oni kažu, raščiste jednom za svagda sa zaista terorističkom organizacijom Hamas. Dakle, za vaše gledalce, informacija, to nije naše mišljenje, to nije mišljenje samo države Izraela. Islamistička organizacija, teroristička Hamas, je stavljena na listu terorističkih organizacija od strane svih zapadnih zemalja, na prvom mestu od strane Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, cele Evropske unije i dakle svi imaju isti stav po tome, kao inače o terorističkim organizacijama, a to je da se mora stati na put terorizmu. Koliko su podmukla u tom smislu sredstva koje oni koriste, s obzirom na to da i oružje koje negde konvencionalno oni negde prilagođavaju da bude više eksplozivno, više ubojito? Pa pazite, to će vam najbolje reći vojni stručnjaci koji se bave tom tematikom, ali je činjenica da su oni sada u ovoj akciji koristili neke metode, neka sredstva koje na neki način takvu zemlju,
takvu ozbiljnu vele silu vojnu kao što je Izrael iznenadila. Dakle, ubili su im 1300 ljudi i posle toga je usledio ovaj žestok odgovor države Izrael. Kažem, znači, država Izrael ima pravo da to je stalno pitanje da li oni treba da reaguju i da li imaju pravo da reaguju. Borba protiv terorizma i terorističkih organizacija je apsolutno legitimna i dozvoljena, uz naravno poštovanje svih pravila humanitarnog, ratnog prava, prava kojima se štite ljudska prava i tako dalje. I ono što znamo za sada je da Hamasu pomaže Hezbollah iz Libana. Pa to je neka priča, da, ne bukvalno, ali u smislu podrške da. Nisam nigde naišao podatak da neposredno učestvuju zajedno u ovoj operaciji, ali svakako ih podržavaju i svakako, kao inače arapski svet u određenim delovima, možda gledalci ne znaju, Palestina polaže pravo na taj pojas Gaze, koji je užasno mala jedna teritorija, 40 km u dužinu i 10 u širinu, na zapadnu obalu i na istočni deo Jerusalima. I dakle, oni smatraju, znači ono što je najopasnije u svemu tome, što je obe strane zaraćene imaju na neki način, ajde da kažemo uslovno rečeno, isti cilj. Ovi kažu nećemo se smiriti dok ne nestane država Izrael. Zamislite da nestane država Izrael koja je međunarodno priznata 1948. godine. A Izrael isto tako kaže da se neće smiriti, odnosno neće prestati sve ovo dok jednom za svagda ne razreše to, odnosno dok ne unište apsolutno takve organizacije. E sad, osim njih, postoji takođe i spekulacija da će Iran otvoriti front preko Sirije takođe, s obzirom što su oni ogradili zvanično od tih vrsta dejstava ratnih. Čini li vam se to kao realno? Pa, čini mi se kao realnim, nažalost, ali s druge strane, moram da kažem, jedna od najvećih opasnosti ovog sukoba je, prvo je pitanje koliko će trajati. To niko ne može predvidjeti koliko će trajati. Izrael je rešen da to traje onoliko koliko treba da oni završe to što su zamislili i započeli. S druge strane, veliki je problem ovo o čemu vam pričam, to takozvano prelivanje ratnog sukoba, odnosno ne daj Bože da se neko sa strane umeša na bilo čijoj strani, tako što će pomagati na ovoj strani gde se nalazi Hamas, ili tako što će se zapadne zemlje koje su listom podržale Gerald Ford, nosač aviona sa ogromnim brojem pratećih brodova, je već u Jadranu, zadnje su informacije, verovatno je pitanje dana kad će ući u Mediteran, na taj način davati podršku Izraelu. Ja se stvarno bojim da se ne proširi ovaj ratni sukob i da se bilo ko sa strane ne umeša. To bi bilo, evo sad vidite, poziv je svih i Ujedinjenih nacija i međunarodne zajednice da se niko ne meša, da poziv je Izraelu da se smanji, da se koliko može utiče da se ne uništavaju civili, odnosno da ne ginu civili, ne daj Bože deca i tako dalje. Zadnja informacija da je 700 dece poginulo, 4000 na obe strane, već je to previše zaista, i zaista bi bilo najbolje rešenje da se to nekako privede kraju, ali bojim se da u ovom trenutku nisam optimista. Sjedinjene Američke Države se tu trude da reaguju preventivno, zbog toga i posla taj nosač aviona u taj deo sveta, ali takođe je i američki državni sekretar na nekoj vrsti turneje po Bliskom istoku. Nije ono nekoj vrsti turneje, on je ciljano otišao da pruži podršku državi Izraelu. Obilazeći Blisko istočne zemlje. Ali na prvo mesto je otišao u Tel Aviv. Dakle, nesporno je da je Amerika, oni čak smatraju da je to na neki način njihovo neko dete, po znacima navoda, Izrael, država Izrael. Nesporno je da je ogroman i veoma značajan jevrijski loboj u Americi. Nesporno je da oni imaju svu saradnju, ne samo sa njima. Vi imate situaciju da je britanski parlament u bojama Izraela, Francuska, Eiffelov toren, dakle, sve zemlje zapadne Evrope su apsolutno na strani Izraela uz ovu ogradu, pa vi ste dali samo jedan deo za izjavu Antonija Blinkena na njegovoj agendi ove posete, osim podrške Izraelu da raspravi to što ima, po znacima navoda, i da raščisti to sa Hamasom, je ideja da se predloži Izrael, odnosno da se utiče na Izrael, da otvori taj koridor, da pusti civila, ovo što ste rekli, da li su oni taoci, da svi koji ne žele i koji ne podržavaju Hamas, a takvih sigurno ima među Palestincima, mogu da izađu i da ne učestvuju, odnosno da ne ginu bez ikakve potrebe u sukobu, na, kažem, na prvo mesto između terorističke organizacije Hamas i država Izrael. Dobro, koliko su svi oprezni negde u svojim ocenama, govori i ta izjava Antonija Blinkena, koja je rekao da je važan način na koji se Izrael bori i da budu izbegnute te civilne žrtve.
Pa jeste, kažem vam, dakle, taj stav je izbalansiran. Evo i danas smo videli izjavu Antonija Gutereša, znači generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, koji je rekao nešto kao slično kao njegova koleginica koja je rekla pre neki dan za vodu. Dakle, mora se obezbediti neki normalni uslovi za život ljudima tamo koji žive. Tamo živi 2.300.000 stanovnika. Već 1.000.000 njih je po nekim procenama raseljeno. Nema vode, nema gasa, nema hrane. 2/3, odnosno, pardon, još više, 80% građana Gaze živi od međunarodne pomoći, a 90% ima potrebu za pomoći u hrani. Zamislite tu vrstu siromaštva gde je toliko intervencija potrebna sa strane, a u ovom trenutku ona ne može da stigne. A koliko Izrael može da računa na pomoć muslimanskog sveta, odnosno podršku? Pa slušajte, znači, otpočeli smo ovaj razgovor tako što ste rekli, svi su se nekako podelili i tako dalje. Nisam siguran, postoje umerene zemlje, dakle, oni su uspostavili, ajde da kažem, dobre diplomatske odnose sa Saudijom Arabijom i ostalim zemljama, ali ove zemlje koje ste naveli, Teheran, odnosno Iran, glavni grad Irana, Teheran, teško će stati na stranu. Mislim, oni će svakako pozivati na neku uzdržanost s tim što na neki način ipak podržavaju svoj islamski svet, odnosno u ovom slučaju palestinski narod. I sa druge strane imamo negde i proteste širom sveta za podršku Palestini. Širom sveta imamo i kod nas u regionu. Dakle, videli ste pre neki dan u Sarajevu, u Beču, u svim gradovima, u Beogradu. Isto, danas je bila podrška Izraelu u Beogradu. Ne znam da ste to propratili. Pa, to je isto na tom fonu što ste rekli. Dakle, svet se podelio. Jedni su apsolutno za podršku Izraelu u svakom smislu, uz ovu ogradu da se poštuju pravila, humanitarno pravo, što bi rekao Guterres, i rat isto mora da ima neka pravila i rat se vodi po nekim pravilima. Međunarodnog humanitarnog prava, prava o ljudskim pravima i tako dalje, međunarodnih i tih normi vezanih za to uz ogradu, naravno, da imaju pravo da odgovore na ovakav teroristički napad i da zaštite svoj narod u tom delu teritorije. Jako je kompleksna ova tema, znači vrlo je izazovna za razgovore, prvo za razumeti, a onda i za razgovarati na tu temu. Prosto to je više decenijski sukob, svi polažu vekovno pravo na tu teritoriju, i muslimani s jedne strane, Arapi s druge strane, Izraelci i Jevreji, i zaista je, hvala vam što mislite da ja mogu nešto pomognem na tu temu, ali zaista je veoma zahtevno i onako dosta nezahvalno u ovom trenutku bilo šta prognozirati. I za kraj nešto što je iz vaše oblasti, u smislu koliko su ljudska prava, koliko se mogu poštovati u eri kada je naoružanje toliko napredovalo i tehnologija uopšte? Nažalost, jako teško. Sve vreme mi razgovaramo o tome uz ogradu da se poštuju ljudska prava. Jako teško. Izrael ima objašnjenje. Mi smo imali problem isto na Kosovu s tim, sa OVK, isto terorističkom organizacijom. Nama je Zapad najviše zamerao prekomernu upotrebu sile kada se razračunavate sa teroristima, zašto su stradali civili i tako dalje. Mnogo je teško, mnogo je kompleksno. Današnje moderno ratovanje je u svakom smislu različito u odnosu na Prvi svetski i Drugi svetski rat. Znači, u svakom smislu digitalno, moderno, informativno, tako da ne znam šta da vam kažem. Znači, jako je teško. Ljudska prava da se prilagode novim sistemima rata. Pa ispade tako, ali nažalost ne bi smelo. Moralo bi zaista da bude na prvom mestu da se ispoštuju ljudska prava, uz naravno pravo, legitimno pravo svake države da se bori protiv terorizma i da se na taj način razračuna sa terorizmom na svojoj teritoriji. Neka onda to bude i zaključak našeg razgovora. Hvala vam što ste bili gost Anjuga. Gost Anjuga bio je Veljko Rakić iz Instituta za promociju vladavine prava.